Miranac. E, izgledam ko Galac. Jedi ga. Ljudi! Ljudi, izgledam ko Galac. Lovniš, koliko meni teško da se šminkam ova? Tako da danas ću slikam ja ovaj tu stvarčicu ako me razumete. I to je to. Bukavno ne vremenu ništa posebno. Čekaj, vratimo se i to je to, sad dam gotov. Pa, već je fazan koliko? A da, već je dva fazan. Već je dva, da. Okej, okay, ljudi. U jedan smo zaspali, zato smo gledali Breaking Bad sezona 3. Da sam još, šta sam još da vam kažem, da? Bolje da ne pričam ništa kad nem šta da kažem. E pa ljudi moji, spremni smo da idemo. Mislim, Jana još nije, ali dobro. Ovo su mi naočare. Zatamljile su se zato što su bile ovde blizu prozora i onda sunci ih udavio i onda su se zatamljile, inače bi bile providne. Idemo, ne mogu da verujem da ne zovemo Cargo, bukvalno sad malo pre. Ja razmišljam dobro, te ponesem masku, pošto će budemo u Cargo i sve. Ponesem masku i tako te stvari. I bukvalno sam uzmano, jebote ne, Jana će vozi. Kako dobro, jedno čekam da položim. Koja koncentracija, brat? Ja nema nikog izdana, smo mogli sam da pogledam još jednom samo moja. Im. Zato će Stefke, kad dođu u Beograd da se parkira kod Ikea i biciklom da dođu u Beograd, nikad neće vozimo da je. Ljudi moji, saobraćaj, bem ti muziku, saobraćaj je strašan. A, znaš koliko ćemo da čekamo dugo za isključenje? Ja dočekam, dočekamo! Yeah. Jel, drugoj sam, brzo! Šta? Šta radim? Ja kupio ljudi nešto ovde, pokazat ću vam posao. Da, možda me snimeš za vlog. Ja bih da probam ove pantalone. Mrzim me čekaš. Da. Ha? Mrzim me čekaš. Pa, ne mrzim me. Kako sam ih tražila, ovako baš. Pa, uzmi prilip. I uzit ću ovaj gornji deo, vidi kako lepo. Da, baš ovaj. I fake Jordan. Da, gle, vidi. Fake Jordan, kao ono kidam se. Ljudi moji, mi se ovde šetamo, sad ćemo da odemo da popijemo neku kafu. Evo nas ljudi, seli smo. Izvinite da bacim samo. Seli smo, ja ću da pijem sada svoj frappuccino. I tako, nešto posebno ne radim. Jana me tarila da dođem u ovaj Mambo Jumbo. I sad gledamo šta ima. Ima se i sad. E, ovo mi treba, kako se zove ovo? Uvijatke. Bikleri, da. Da, uvijatke, ja ih zovem uvijatke. Sunđe. Sunđeri su dobri. Ja se hidam. Kako dobro ovo. Cel paket, brate, ga. Ljudi, našao sam ovo što mi treba dodatak za auto kad dođem i parkiram se kod Ikea i onda skinem moju električnu biciklu i do Beograda, a? Pošto ne smo da vozim. Više mrzim da vlogujem kad moram da nosim masku, zato što me ništa ne čuje. Ništa me ne čuje. Ljudi moji, evo nas izašli smo, idemo sada da pokupimo stvari što Jani treba za partnerstvo i nakon toga kući... Da platimo parking! Šalas! Pokupili smo sve i svašto, idemo sada dole da platimo parking. Uradim hall. I Jana da uradi hall. Ljudi, čekaj, jel bolje da upadnem svetlo ili nešto, se deremo, a? Uj ti kulac! Možda ovako bolje, ne, u kom univerzum. Radimo hod, ne znam za čiji YouTube kanal, jer se moja kamera ispraznila i onda ja koristimo jednu. Jedno stavimo. Ovo je prva stvar, e, mogu ovako. Ovo je prva stvar koju sam kupila. Okačila na retrovizor. Zašto ti ono ovako iskrilja? A šta misliš, Levo, bi tebi ovo bilo taman? Za ruku. Na koliko može lagano da je. Volim što sam rekla, ajde jednu stvar ti, jednu ja, i onda sam posla previše uzbuđena. Zato što su ti male stvari. Pokazala sam sve moje, ajde ti. E sad ja da izdominiram. Znači ljudi, ja sam kupio dve majice, zato što kupovam i sam imam se nevam neke majice. Ovo je kao nešto anime fazon, evo napred i evo pozadi kako izgleda. Nemamo dovoljno veliki retrovizor da zakačem ove majice. Jedinu kamion da vozim. Ovo je šala mala. I imam... Daćiš mi, ili znaš što? Ovo mi se mnogo svidjela to što je kao fotografski nastrojena. Nastrojena. Liči mi na majicu koju bi nosio
Pozadi, pozadi ima wide angle F3, mnogo dobro, do 35 mm. Moja omiljeni 35, a inače bukvalo mi je kao Travis Scott majica, ne znam što. Da, baš je dobro. I to ćeš mi dati. Ja, pozadi isto. Budi moj čajs, bit ću tvoja Kylie. Aj, raskinuo se, nećem. Ova karpica za Stefanovu mamu za Uskrs, mali poklon od nas. Tako da, to ćemo da odnesemo. E, ajmo da kačemo, da svi vide da slavim Uskrs. Pustiš ovako. Ljudi nosi ono kao osvježivač vazduha. Ljudi nosi krst, mi nosimo korpicu. Ja odmah stavim telefon u tanih. Kako dobro? Zapravo je dobro. Čekaj, ljudi, mi ćemo stavimo ovdje. Ne moraš da staviš viewfinder ovako. Lagano. Tako je bre, evo. U korpici ste. Ljudi, sad su korpici, ajde ljudi, ako malo decu. Vi ste naša mala deca. Znači, low-key, ono, svi će sad ovo da nose. Da, 100%. Moramo da damo copyright card. Znači, pokazujem Lejku što smo kupili super Leja. Osmo ćeš što radiš? Neću sve da im pokažem. Kupila ljud sos, ljudi, salatku ljudi sos, kupili smo rusku salatu. E čovječe, ja sam bila dve nedelje izolacije, meni ovo doživljaj. Onoj ženi je bilo normalno što sam ja tražio puno ruske salate, a ti si toliko bila u fazonu, nećeš vam toliko, nećeš vam, znači ispred one žene, znači ima ona žena što vam sipa salate i sve tu one da ponesete. I ja sam rekao, imate onu najveći onaj kontener, ono sranje, i sipajte mi najviše ruske salate koliko stane. I Jana u fazonu, nećeš vam toliko, nećeš vam toliko, a ona žena gleda i njoj ubacila Jana mišljenje da to nije normalno. I žena me gleda, nećeš vam toliko, nećeš vam, i ovako stava, ništa, sipaj mi malo onda, u pičku materinu, kao sam rusku salatu puno, nisam jel dao. Nije uopšte ona pomislila da je otpalo mi. Da, ali me bukvalno naterala da ne uzimam puno. Da, bukvalno nije htjela da ti sipa zbog mene. I više nego dovoljno, ga je ovo ko mora... Ja sam do kraja da se napuni. Pa jeste, puno ti je vidi. Pa zato što si sad sve gledali, kako malo ima ja! Dve kažike! Zato što ne volim toliko ljuto, ali je ovo kao slatko ljuto, može bude zanimljivo ako stavim na vrh avokado, to sam gleda svi stavljaju na YouTube-u, nemojte... Bakterije. Bio sam žedan. Ovo ćemo sad da namontiramo. Ove... Jano! Buranija i ruska salata su između nas, ja možeš da vratiš to nazad, molim te. Samo da namontiram i idemo. A da li si realna? Gledaj, pala ruska dol! Pala ruska dol! Vadi! Vadi! Di je? Ne znam! Tu je, dobro. Sad ko ljudi sos je pao. Skloni tu kurac! Buranija! Daj vložno maramic. Šta bre? Di ima? Buranija smrdi! Ne se se... Ije, moram pokažem šta se se... Baš ti super. Super mi je. Odaj ja. Tu ću ja da uzmem za moj auto. Ćao vlog. Ej, ajde pa se vidimo. Ma ti snimaj nego ja. Ajde ti ga ključ. Da, to je to. Da imam sad onu, kako se zove, dozvolu. Da imam dozvolu, znate šta bi radio? Sjao bi u auto i sklonio bi ga skroz ovog mesta. I onda stavio bi ga negde tam malo dalje, a da... Šta sam teo? Sklonio bi ga i onda bi je gledao kako pokušava da ga nađe, vrta se ovako za glavu. Aaaa, gdje mi je auto? Viš kako bi je za dupe bio pomera, ali ne može. E pa ljudi, moji dobrodošli, vlog. Nastavljamo dalje sa ovim prelepim vlogom. Danas idemo za Pančevo, treba Janu da fotografišem za jedno sponzorstvo. A ja sam tu taj koji ima kameru. A ćeš da se javiš Pančevo, Jano? Ćao Pančevo! Ćao! Ugostite nas dobro! Evo nas, ovo vidi malo što štele telefon! Ti smo kupili, nema, čak ne mogu ovaj raditi. Aj ti! Što? Gdje mi opereš prozore. Ja znam brisač, ali ne znam kako ona pena sapunica da izađe. Mislim, mi je komentator to pokazivala. Imam u blokčetu, sve sam zapisivala. Ne vidim odavde šta im piše na ono. Vidi, sve sam zapisivala što mi je tata pričao, čak i mi crtala. Ne mogu da vrata. Crtala sam. Čekaj, ovdje imam nekada hauba, ne? Bela posuda, ne? Pisala! Kao sastav iz srpskog. Hauba i onda dole piše. Brisači, kaže. Levi na 1 radi automatski, 2 non stop, 3 najbrže. A nisam napisala za sapunicu. To sam iza. Jel imaš ti uopšte fluid? Imam fluid. Sigurno? Kako fluida nema. Pa kako se to sipa? Ja da, volim se. Šta si sipao mi je tata, znam. Ljudi, kada ćemo s putovanjem? Ljudi, uspjeli smo. Hajde da operemo prozore. Ja da. Evo ga, jeee. Palila sam strelicu.
Ne pišu se zbunio. Love job. Možda se čekaš da su gledali. Ne strijali su mi ga pokazivač pravca, ono žena iza mene se... Upalila sam se strijali. Ljudi, stigli smo. Idem da slikam Janu. Šta sam tada kažem, zaboravio sam, ne mogu sad. Šta je bre ovako vruće? Pa crn ti auto, Janu. Ljudi, mi bili... Mi maš nam! Ćao, ćao! Mi bili ovde sada slikali to što trebao Jani i sada idemo da uzmemo neku hranu, ovaj drive thru. Sam, ja nemam pojma gde sam odio. Ja nemam pojma. Dickets! Ovo, ajde. Ljudi, vratili smo se kuće, ja nisam ni javi ništa, bukvalno ništa nismo radili, jeli smo i gledali seriju i sada Jan ima slika neko drugo, bukvalno smo sponzorstvima. Muđa laže fanove, nije rekao gde smo sve bili, u avanturi.